Ono što je nekoliko važnih stvari za ljude u Srbiji, nalazimo se u ispred termoelektrane Kostolac, blokovi B1 i B2. Ovde gradimo i blok B3, koji treba da završimo za godinu i po dana, posle mnogo decenija, rekao bih, neulaganja, konačno ćemo se pojaviti sa novim blokom instalisane snage od 350 MW, koji, dakle, može oko 4 do 5.000 MW da proizvodi na dnevnom nivou, i to će biti veliko snaženje naših kapaciteta od kraja 2023. početka 2024. godine. Ono što je važno za ljude u Srbiji, u ovom trenutku imamo svega 500 na 500 priključaka prolazne kvarove, što će reći da svi u Srbiji imaju struju u ovom trenutku. Prošle godine za Svetog Nikolu, kada nismo imali ni blizu ovakvih problema, bilo je skoro 3 puta više, takođe beznačajan broj. Dakle, čestitam time ljudima u ODS-u i EPS-u i EMS-u, nemamo, mreža nam je stabilna. Sva domaćinstva, sa izuzetkom njih 500, da se ti probleme rešavaju. I razumete da je to bukvalno na nivou statističke greške. Dakle, da stvari dobro funkcionišu i da smo ljudima obezbedili dobro snabdevanje uz istu nepromenjenu cenu električne energije, a to je, ne računajući Ukrajinu i Gruziju, najniža cena, ubedljivo najniža cena električne energije u celoj Evropi. A plate nam nisu ni blizu najnižih. Istovremeno, želim da se zahvalim svim rudarima koji su juče ovde u Drmnu, u Kostolačkim kopovima, oborili rekord, 34.000 tona uglja su iskopali. Mi smo se dogovorili na prethodnom sastanku, nismo sa tim izlazili u javnost, da oni kopaju 30.000 tona, da Kolubara kopa 75.000 tona. Ako ja nešto pogrešim, vi me, Zorana Grčiću, Jelena Atlagiću, ispravite, ili Tomaševiću pogotovo. Dakle, dogovor je bio 30.000 tona, juče su, dakle, za 13 i više 13% prebacili svoju kvotu ljudi u Kostolcu, jer da bi termoelektrana radila, moramo da imamo ugalj, moramo da imamo kvalitetan ugalj. Ono što me inženjer Tomašević obradovao, to je da će biti snage, jer smo sve vreme pričali o tome kako da deo kvalitetnijeg uglja prebacimo iz Kostolca u TENT. Obezbedili smo Srbija kargo vozove, dakle, da svakoga dana 3.000 tona 3.000 tona uglja od 9.000 kilođula kalorijske vrednosti, dakle, najkvalitetnijeg uglja prebacimo u TENT da bismo mogli da popravimo kalorijsku vrednost kolubarskog uglja, da bismo mogli da držimo kotlove, mašine u TENT-u sve vreme u pogonu i u radu. Juče je ukupna potrošnja na nivou Srbije električne energije, dakle, 18. subota, bila 116.830 megavat sati. Mi smo uspeli da proizvedemo gotovo 99.000 megavat sati. Ostalo ono što smo uvezli, bilo je loše pre 6 dana, kada smo proizveli svega 70.000 megavat sati. Jesam Iliću tačne brojeve rekao? Dakle, 70.000 megavat sati. Nama su radni dani zbog industrije, koja je snažna problem, i ići ćemo sasvim sigurno preko 130.000 megavat sati, ili nam je cilj da podignemo našu proizvodnju sa dodavanjem snage. Sad nam radi koliko, 7 od 8 blokova u TENT-u, ali radi se na potpaljivanju 8. ali je problem i dalje što ne rade sa punom snagom. Ne rade sa punom snagom zbog toga što se to đubre, to blato zadržalo, i zato dodajemo velike količine mazuta. Ministarstvo energetike je ukazalo na problem nedostatka mazuta i taj problem smo rešili rešavamo sa našim prijateljima iz Irana i Azerbejdžana, i uspešno rešavamo, tako da neće biti nikakvih problema ni sa gorionicima za mazut i za bilo šta drugo. Tako, ono što, dakle, za ljude, imamo para dovoljno za eventualne dodatne količine i struje i bilo čega drugog. Sutra i preko sutra očekujemo još dodatnih razgovora vezanih za gas, tako da ljudi u Srbiji da pomalo počnemo da umirujemo i da kažem, iako potpuni haos tek stupa u značajnom delu Evrope i
to se vidi bukvalno svuda na svim po svim cenama sirovina, energenata, dakle u svakom slučaju Srbija će uspeti da izađe iz ovoga, ne želim da govorim kao pobednik, ali na takav način da ljudi gotovo ništa ne osete. Da bukvalno obični ljudi gotovo ništa ne osete. A na nama je da ulažemo u budućnost, da razvijamo nove kapacitete i da kažem veliko hvala našim rudarima, onim ljudima koji su me sačekali, ali ovim fantastičnim ljudima koji rade u našim termoelektranama i koji se bore, koji danas na slavu rade i koji razmišljaju o tome da svaka kuća, da svaki dom ima struju, da svako dete može da dobije svoju flašicu podgrejanog mleka, da svako domaćinstvo može prosto slobodno se prepusti da ne razmišlja ni o čemu, ali ono što je za nas važno, jer to ljudi obično zaborave dodvoravajući se, političari obično zaborave dodvoravajući se samo građanima, da ono što direktno vide, to je da naša industrija može da radi. Naša industrija troši mnogo. Nama, mi na Svetog Nikolu ne možemo da dostignemo potrošnju od srede, utorka, ponedeljka, četvrtka ili petka, kada su radni dani, dakle, čak ni na Svetog Nikolu. I to je zato što naša industrija mnogo troši. Naša industrija mnogo troši i električne energije i gasa. To govori koliko je Srbija drugačija zemlja, koliko je napredovala i koliko se pomerila. 30 godina bila samo 30% od ukupnog konzuma, danas je 50%. Tako je, to je dokaz koliko nama danas industrija, samo da ljudi znaju, troši 50%. A do skoro je to bilo 29% do 2012. godine. Danas 50% nam troši industrija. Samo po tome vidite koliko fabrika smo izgradili i koliko nam je industrija u svakom smislu napredovala. Još jedan put hoću posebno se zahvalim svim ljudima koji rade u elektroenergetskom sektoru, da se zahvalim naročito našim rudarima u Kolubari i našim rudarima u Kostolcu i da im kažem veliko hvala i još jedan put srećna slava i rudarskim pozdravom da završim srećno. Izvolite ako imate vi neko pitanje. Sanja Sovrlić, N1 televizija. Da li će biti dovoljne količine kvalitetnog uglja? I drugo pitanje, koja je svrha vaše današnje posete u svetlu energetske krize? Da li to znači da je bilo neophodno da se vi uključite da bi ta kriza bila prevaziđena, jer prosto ljudi, ili ćete to ipak prepustiti stručnjacima koji se ovim poslom bavaju? Pa nekoliko stvari što se... Tomašević, ne postoji, nikada nije postojalo glupo pitanje, postoje samo glupi odgovori, a naše da se postaramo da odgovori budu pravi i da ljudi dobiju informacije i činjenice. Dakle, ono što je važno, što se tiče uglja, postoje različiti kopovi. Mi u Kolubari imamo uglje različitih uglja, različitih kalorijskih vrednosti. Bolje nam je ugalj na zapadnom delu Kolubare, dakle u zapadnoj Tamnavi nam je najbolji ugalj i tu sad idete na te visokooktanske. Od 15. januara verujemo da ćemo uz novu mašinu moći da imamo kvalitetniji ugalj. Dakle, kvalitetniji ugalj u samoj Kolubari, ali to je na nivou negde između 6.000 i 6.600 kilođula. Ovaj ugalj ovde iz Drmna koji dolazi da kluko stolac je negde na nivou 9.000 kilođula. I sad suština je u tome da smo mi zato zamolili ljude i zato sam zahvalan i Tomaševiću i svim ljudima i Bulatoviću ovde u Kostolcu što su oni omogućili da 3000 tona ovog kvalitetnog uglja koje kada dodate, dakle na kolubarski ugalj, onda dobijate veću kalorijsku vrednost, time popravljamo kalorijsku vrednost i time snagu koja se proizvodi u našim kotlovima takođe uvećavamo. Tako da smo napravili najbolju moguću kombinaciju i zato sam zahvalan ovim fantastičnim rudarima i na njihovoj marljivosti, jer su juče oborili rekord. Oni ovde u Kostolcu rade bukvalno sve po planu i sve je predviđeno, ali su sada, razumevajući situaciju, napravili napor i za 13% više iskopali nego što se od njih očekuje. Ja se nadam da će to moći da izdrže i da normu, makar ne toliko, ali da normu pokušaju da prekorače i prebace svakog dana. Što se tiče svrhe mog dolaska, ja ne mogu da budem stručan za fudbal, košarku, pozorište, bioskope i za termoelektrane.
niti je to moguće da jedan čovjek bude. Ali je posao predsednika da bude u svoj narod, posao predsednika da bude u svoje rudare kada im je najteže, kada se vodi jedna i neprimerena kampanja protiv njih, jer jedno je kada tražite odgovornost, a drugo je kada stalno podcenjujete nečiji rad i govorite kako neko ne radi ništa i kako neko ne ume nešto da napravi. Tu sam da pružim podršku i našim rudarima i ljudima koji rade u termoelektranama, da budem sa njima, da provedem makar sat vremena, da budem sa njima i na vreme velikih i za vreme velikih praznika i da bih ukazao ljudima koliko ti dobri ljudi važan posao obavljaju za našu zemlju. Naravno, mi smo ovom imali, mi na dnevnom nivou imamo mnogo sastanaka. Ja sa svim ovim ljudima iza i oko mene dnevno razmenim desetine poruka i obavim desetine razgovora. Zato što to energetsko pitanje postaje jedno od četiri ključna pitanja. Uz zdravstvo, energetika, vojska i na to dodajte hrana, voda i životni standard. Dakle, to su vam četiri stuba za budućnost. Zato ja mislim da je predsedniku Srbije mesto da bude ovde. Kada ste me pitali prošli put, odnosno vaše kolege, zašto nisam bio u jednom selu, a obišao sam više sela u Srbiji nego svi predsednici računajući Josipa Broza od 1945. pa njemu računajte celu Jugoslaviju, a ne samo Srbiju. Svi predsednici od 1945. godine na ovamo, više sam obišao i sela, i mesta, i zaselaka, i gradova, i svega drugog. Dakle, to je posao predsednika. Ja da iskopam danas ugalj, ako moram, mogu, ali nije baš... To bi možda služilo u marketinške svrhe. A ovo je posao, da dođem, da ih obudrim, da im kažem hvala, da ustanovimo nove zadatke, da vidimo šta je to novo što možemo da činimo. Ovde gradimo B3 blok. Siguran sam da se radujete, jer 45 godina nismo imali ni jednu ozbiljnu investiciju. Poslednji je ovaj 91. Poslednje nam je ovo izgrađeno 91. 30 godina. Ali samo jedan. Samo jedan. 91. I od posle 91. godine ništa nismo uradili. Ništa nismo uradili. Neki su bile 12 godina na vlasti, da, ama baš ništa nisu nigde uradili. Osim što su svoje džepove napunili, ali... Šta da radite? To je, zato sam ponosan što dižemo i ovo, morat ćemo da radimo na novim kopovima, morat ćemo da ubrzamo otkrivke, da vidimo kako da radimo sa novim mašinama, mašinama za jalovište ili kako se to zove, jalovišni bageri i tako dalje, ali tako, Vlatović, jalovinski. Ok. Pa dok naučim ja to sve. Ali i ovde da se vi postarate za nove kopove i da imamo dovoljno uglja za budućnost, da imamo dovoljno struje za naš narod. I da naravno počnemo da radimo više na obnovljivim izvorima energije, ali je problem sa obnovljivim izvorima energije, je problem koji dolazimo do EMS-a i do Jelene, jer oni ne mogu da balansiraju dok nemamo novih reverzibilnih hidroelektrana, dakle, i tu sad ima bezbroj povezanih problema, da ne zamaramo sve ljude. Dakle, što se običnih, što se naroda tiče, narode, gotovo je nemoguće, znate da to pre dva dana nisam mogao da kažem dajući intervju za jednu televiziju, dakle, nisam mogao da kažem, a danas mogu da kažem da je veoma, veoma teško, gotovo nemoguće da nas bilo šta iznenadi i da imamo prestanak sistema ili blackout, kako to vi kažete, ili da veliki kvarov ili ne znam šta se dogodi, dakle, izdržat ćemo i ovu zimu i to bez značajnih problema, da svi ljudi uvek i u svakom trenutku imaju struju, da naša industrija ima struju, da naše fabrike rade, da naše fabrike proizvode, da naše fabrike prave novu vrednost za našu zemlju. To su važne stvari. Tako da danas mnogo manje brinem nego što sam brinuo pre dva dana. I još sutra da prikopčamo A6. To je A6, je li tako? A6 u tentu. Kod tebe sve radi. Tenta, ovdje, da, ovdje radi sve, ostalo je samo A6 u tentu. Ste vi moći, što se uglje tiče? Hoćete. Možete i svakog dana da im šaljete 3000. Bar neko ovo vreme. Tako smo rekli, da ovdje do proleća. Ovdje je rekonstruisano sve. I za vas. Da se Jelena pohvali ovim što je rekonstruisano. Spremno za njih. To smo branili od poplava 2014. Ako vi, Bulatoviću, možete ovo da uradite, to je velika stvar. Eto, to je to. Gdje imaš jedno pitanje, pa da privodim kraj? Par pitanja, Aleksandar Kodijević, televizija Pink. Goran Marković priziva scenariju. Mislite da me streljaju? Tako je, poziva na vaše bistvo. Vi, s druge strane, nijednom lošom reči niste reagovali na to, a danas vidimo u Đilasovim medijima i
na portalima kreću sa akcijom Zaštitimo Gorana Markovića, pravići od njega žrtvu. To je moje prvo pitanje, kako vidite to? Da ga zaštite od toga što će da me strelja. Ja im želim svima dobro zdravlje i mnogo uspeha u životu. Mi nećemo nikog da streljamo. Čuvat ćemo ih, pazit ćemo ih, davat ćemo im pare za sve njihove aktivnosti u budućnosti kao i do juče, tako da se ne sekiraju mnogo. A to da nas streljaju, ja im to predlažem odavno. Drugačije da pobede teško. Izvolite, drugo pitanje. Drugo pitanje, u Beogradu su juče održani protesti, međutim, hrvatski mediji su preneli da je bilo kao milion demonstranata, s druge strane bilo ih je 350, pa šta 359, to hrvatska... tačno. Sećate se da nisu hteli ni da broje one ispred Sava centra kad sam im rekao da ih je bilo 4000 i nešto. Ja sećate, govorili su kako Vučić smanjuje, samo nikad nisu hteli da prebroje. A lako se prebroje, znate, do nekoliko hiljada možete prebrojiti. To što se Hrvatska raduje, ja im želim sve najbolje, želim im mnogo uspeha, ja mislim da to ljudima sve dovoljno govori. Tako da, neka ljudi sami razmisle, neka sami vide i čini mi se da građani Srbije to odlično razumeju. Ja se niti radujem, niti tugujem, navikao sam da protestuje petoro ljudi, 500 ljudi, 5000 ljudi, nekada i 7-8000 ljudi, nikakav problem. Kako bih vam rekao, to je demokratsko pravo, ono na što sam posebno ponosan, to je činjenica da nismo postupali onako kako se postupa u zemljama oni koji neretko nam drže pridike, nismo koristili ni pendreke, ni vodene topove, nismo ni izvodili policiju, iako su kršili zakone naše zemlje, zato što morate, mi se još nalazimo u toj fazi, u tom stadijumu demokratskog izrastanja i važno je da bar neko pokaže tu vrstu demokratske volje, da se poštuje drugačiji stav, drugačije mišljenje, da se poštuju ljudi koji misle da su im ugrožena bilo kakva prava, jer naš posao je na kraju krajeva da ih čuvamo kao malo vode na dlanu i da ponekad i u poštovanju njihovih prava idemo i van granica zakona, samo je važno da nikada ne kršimo zakon kršeći njihovo pravo. Tako da to nije nikakav problem. A što se Hrvata tiče, hvala im na svakoj izgovorenoj reči, jer ja mislim da oni brže nego što bih ja to umeo da objasnim bilo kome u Srbiji, objašnjavaju građanima Srbije šta se u stvari dešava. Imam još dva pitanja. Ajde, postavite još dva pa da završimo. Vladan Georgijev, urednik opozicijone televizije, izjavio je juče na Space Forum... Televizije bivšeg režima. Šolak i Đila su vam bivši režim, kako god okrenete. Ovo je jedan napravio imperiju opljačku zemlju za vreme bivšeg režima, ovaj drugi je već opšte poznan slučaj. Juče je na Space Forumu izjavio da Ranko Panić nije u... Na čemu izjavio? Na Space Forumu, a kasnije je objavio i na Twitteru to isto, pa eto, kojim on to informacijama raspolaže. I poslednje pitanje, Đilasova stranka tvrdi da zdravstveni radnici nisu dobili povećanje koje im je obećano i da vi ne brinete o zdravstvenim radnicima, pa da li je zaista to tako? Što se tiče prvog vašeg pitanja, dakle, kako bih vam rekao, postoji nešto što se naziva, što se zove elementarna pristojnost. Bar da ćutite ako ne znate mnogo, a reč je o određenim tragedijama, da to ne zloupotrebljavate. Nažalost, u eri socijalnih mreža i u eri neodgovornog ponašanja dela medija možete da imate i one koji bi, a drugačije misle od većine u Srbiji, a većinu bi da smeštaju u logore. To je slučaj sa tim Georgijevim. Tako da je ovo sitnica, posmatrajući iz njegovog ugla što je izgovorio. Ali nije i ne sme da bude sitnica. Taj čovjek je stradao i ubijen samo zato što je želeo da prošeta do RTS-a, samo zato što je u neko drugo vreme želeo da ostvaruje ono što je Georgijevu i svakom drugom omogućeno apsolutno svaki put kada su to poželjeli. Dakle, ne zaboravite da se krenulo u šetnju prema Makedonskoj ulici, Svetogorskoj ulici, ili Lole Ribara, ne znam da se tada tako zvala, dakle, i ka RTS-u. Prekinuta je šetnja, brutalno napadnute demonstranti od strane žandarmerije, odlukom političkog vrha, dakle, Demokratske stranke i Socijalističke partije Srbije tada, čovjek je teško povređen i posle toga je u bolnici preminuo. Ako vi kažete da je to normalno,
a to je bila jedna od dve ili tri šetnje prema RTS-u u tih 10-12 godina, ne više od toga. Niste mogli da istrpite jednu šetnju koju mi dozvoljavamo svaki dan, svake nedelje, kad god hoćete, bez ikakvih problema. Onda to govori o prirodi tog režima i onda to govori o prirodi tih ljudi koji bi da taj režim vrate. Ja mislim da i to ljudi negde na kraju krajeva razumeju. A ja mislim da je najbolje da to kaže majci njegovoj, Smilji Panić, jer taj mladić je zgorio, čuvao svoje ognjište, čuvao svoju kuću, nikoga nigde nije slao, čuvao je svoju kuću, svoju zemlju. Proteran je iz Krajine da bi stradao ovde zato što neko nije imao dovoljno demokratskih vidika, dovoljno razumevanja, dovoljno poštovanja slobodarske tradicije da nekome dozvoli običnu šetnju do Radio Televizije Srbije. Šta je bilo poslednje pitanje? Zdravstveni radnici. Evo, poštovani građani, da sada čujete kako to izgleda, pošto su besomučno lagali oko plata vojnika, pa sam im dokazao da su plate vojnicima uvećane za 70%, a to su im bile naslovne strane njihovih medija kako to nije tačno. Sada da vam kažem koliko su uvećane sa 1. januarom, dakle, ide povećanje medicinskim radnicima, najveće njima, predstavnicima, socijalnim radnicima, dakle, i vojsci 8% od 1. januara. Sad ću vam dati podatke i pre 1. januara i posle 1. januara. 2011. 2021. Uvećanje za medicinske sestre, dakle, na dan 1. januar je 85%, a 71,2% je 20 do oktobra 2021. godine. Dakle, za medicinske sestre koje su nam najviše odlazile i koje najviše, čini mi se, posle i obavljaju. Lekar specijalista sa 604 evra, sa 604 evra na 946 evra, a sada ide na 1050 ili 1055 evra. Dakle, samo hoću da vam pokažem razliku. Jedno je bilo, i danas će vam, dakle, od 1. januara medicinske sestre imaju 85% veću platu nego što su imale, a lekar specijalista 68% veću platu nego što su imale. U evrima. Ne govorimo o nominalnom dinarima. U dinarima je to mnogo više. Ja vam pričam u evrima. Pa vi samo pogledajte koliko se toga promenilo. Imamo mnogo niži nivo odlazaka, a zaposlili smo u prethodne tri godine samo 3807 sedmoro novih ljudi, mladih lekara, najboljih i mladih medicinskih sestara, dakle, tehničara medicinskih i tako dalje. Dakle, ako vi to ne vidite, ako ne vidite koliko smo bolnice izgradili od kliničkog centra u Nišu, uskoro ćemo da otvaramo klinički centar u Beogradu, zatim rekonstruisani i novoizgrađeni klinički centar Vojvodine, zatim klinički centar Kragujevac, zatim desetine bolnica po Srbiji, od Kikinde do Pirota, od Loznice do Leskovca i Vranja. O Prokuplju da ne govorim. Dakle, jedna velelepna bolnica u Prokuplju, u Toplici, 35 miliona evra. Ja sam stvarno mnogo srećan zbog toga. Jeli? I zadovoljan sam što mogu da odgovaram činjenicama, što ne moram da vređam nikoga, što ne moram nikoga da šaljem na streljanje verbalno, kako to oni rade, što ne moram nikome ništa da odgovorim, samo iznesem činjenice i podatke. Kako iznesete činjenice i podatke, tako više priča nema. Srećna slava svima još jedan put, koji slave, i hvala svima vama, hvala rudarima, inženjerima, da se držite i da to podignete koliko možete u iskopavanju uglja, i hvala svima još jedan put. Srećno, živela Srbija, hvala vam.